Da li se plašite od begalcina? Od koji begalci? Nema ti je to, ja prođat, nema što da se plašim. To je samo reklama na partijite od opozicije i digat za da opstanat za se lokalnite izbori. Ima begalci to jad, albanska platforma. Mnogo rea, sve je to luk i voda. Kada je albanska ta platforma? Ja nema nigde. Tako da, to je igra bez granice na opozicijeta. I go plašat narod, sada može da maftosuvat i da kradat.